Prostor gradske galerije u Požegi je bio gotovo tesan da primi publiku na koncertu za dve harmonike koji su održale naša sugrađanka Marija Kandić i njena koleginica Thierry Scheblum iz Finske. A ovaj prostor bi i stvarno bio mali da koncert nije zakazan iznenada dan uoči njegovog održavanja. Razlog za to je bio u činjenici da je Marija iskoristila samo kratku pauzu između koncerata kako bi deo toga podarila svome gradu. Pošto smo Terhi i ja na takozvanom proputovanju kroz Požegu, utorak sviramo u Centru lepih umetnosti Kvarnerius u Beogradu u 20 časova, ako je neko u Beogradu preko sutra. Koncert i pošto nam je let bio juče, onda smo svratili u Požegu na 2 dana i odlučili da jednu kraću verziju tog istog programa za Beograd i u četvrtak u Bukureštu sviramo ovde. Terhi je zaista iz Helsinkije, iz Finske. Mi smo se sreli na studijama 2006. u Weimaru u Nemačkoj, studijama harmonike obe. Tu smo bili studirali godinu dana zajedno i jednostavno smo bili zainteresovani da i dalje muziciramo zajedno. Pošto je to jedna veoma vredna stvar, naći nekog ko funkcioniše slično. Da, Terhi je nakon Weimara dalje studirala u Helsinkiju, kao i pre Weimara. I ove godine završila svoje master studije tamo. Ja sam u Nemačku završila osnovne studije i još uvek sam postdiplomskim. Da, i ove godine smo odlučili da ponovo sviramo duo harmonika i onda smo u maju bili na jednom takmičenju i srećnim okolnostima dobili prvu nagradu na jednom međunarodnom takmičenju, te smo naravno odlučili da i dalje muziciramo zajedno kada to već funkcioniše. Nastupe ove dve devojke podržava i Finska kulturna fondacija, pa ne čudi što dobar deo njihovog programa zauzimaju dela finskih kompozitora koji su u evropskim krugovima veoma priznati, kaže Marija Kandić. Međutim, u isto vreme je nagovestila da je ovo prilika da požeška publika čuje i neke klasične zvuke na koje možda nije navikla. Ipak, na kraju koncerta, pored dela finskih kompozitora, publika je mogla da čuje i muzički komad za mehaničke orgulje u jednom časovniku Wolfganga Amadeusa Mozarta i tango od Igora Stravinskog.